gospođe Zeke. Pepa je sa porodicom na letnjem sajmu. Vidi, izložba spasilačkih vozila. Deka pas je izložio svoj kamion. Evo kako zvuči moj kamion. Mama ovca je izložila vatrogasno vozilo. Ovako zvuči vatrogasno vozilo. A gospođa Zeka je izložila svoj helikopter. Ovako zvuči moj helikopter. Helikopter spreman. Helikopter spreman. Hoćete da vas provozam? Hoćemo! Hajde, uskačite! O, gle! Nema mesta za mene. Nema veze. Gledat ću vas ja sa zemlje. Tata prase se plaši visine. Juhu, letimo! Evo, može da leti na gore. Može da leti na dole. Može da leti čak i u krug. Jadan tata, ne zna šta propušta. Da, jadan on. Jedan sladoled, molim. Baš lepo. Kako bi bilo da sletimo? Hitan slučaj. Potreban helikopter. Odmah stižem. Baš imate sreće. Vidjet ćete nas na poslu. Gospodin Bik je raskopao put. Zdravo, gospođo Zeko. Potrebna mi je pomoć da izvučem ovu veliku cev. Važi. Kako ćeš da podigneš veliku cev? Imam veliki magnet. Ura! A gde ćeš sad da spustiš cev? Nisam sigurna. Znam šta ću. Ostavit ću je ovde gde mogu lako da je nađu. A sada vas vozim kući. A šta ćemo sa tatom? Halo? Tata prase! Ne moraš da nas čekaš. Gospođa Zeka nas vozi kući. Važi! Tata! Letali smo i gore i dole i u krug. Šta sam sve propustio? Vidimo se kod kuće. Šta ta cev traži ovde? Ništa, morat ću prečicom. Baš je blatnjavo. Hajde, idemo, tata prase žuri kući. Tata prase se zaglavio. Da pozovem kamion Deke psa. Halo, spasilačka služba. Zaglavio sam se u blatu, pomozi mi, molim te. Žao mi je, tata prase, treba da odnesem ovu cev koju je neki manijak ostavio na sred puta. Prosledit ću tvoj poziv drugoj spasilačkoj službi. Halo, vatrogasna služba? Zaglavio sam se u blatu, pomozi mi, molim te. Žao mi je, tata prase. Treba opet da spasem kornjaču sa drveta. Siđi, Tiddles. Zašto se stalno penješ na drveće? Pa ti si kornjača. Ne brini, tata prase. Ostala ti je još jedna spasilačka služba. Šta se to čuje? Ja letim! Zekin helikopter je spasao tatu prase. Ura! Tata ima sreće. Ipak se vozi helikopter. Da mu pokažemo šta sve može moj helikopter. Da! Može da leti na gore. Može da leti na dole. A može da leti čak i u krug. Svi vole da lete gore, dole i u krug Zekinim helikopterom.